Da li se Mara probudila? Vreme da budi Vesnu. Vreme za školu. Kako je Goran otišao na ekskurziju, Vesna se uvek uspala. E sad moram da odem da vidim da mi se nisu... Uha! Da se nisu njih dve danas uspavali. Dobar dan! O, dobar komšinice, pa zar vi već sa pijace? E pa komšinice, boso. Nek se zna ko je vredan. Ajde da otišim jedno pola, sate ste se sreli. Jesam, videla sam ga u prolazu. Kupuje krompir kod onog prodavca koji ne da da se bira, znate. Aha. Znate da će da mu uvali najmanje 3-4 trula, veruj. A nemojte. A on se kao nešto mnogo pravi kulturan taj prodavac, pa ka, kaže, ne sme kod njega roba da se pipa rukama, a da mu vidite ruke. Komšinice, ko da je čumur peko. Svađala se ja sa njim. Hoće on da se nameri. Nemojte vi da date dedici da pazari kod njega. Dobro, me opomenu ste. Da vidim da li su Mara i Vesna ustale. Vidjet ćemo se nas dve još u toku dana. Boga mi, ja dobila surdum paso, što se kaže. A nisam ni došla vamo da gledam njene lepe oči. Nego sam došla da me učini uslugu, pa posle nek ide bez traga, baš mi briga. A šta, vi ste još ovde, komšinice? A što, komšinice, boso, da vam nisam možda na velikoj smetnji. Niste li, ne znam zašto sam uobrazila da ste izašli. Pa, ne znam, ako vas pomoci, molim, učinite mi šta tražim, ja ću da idem. Pa, učinit ću vam, ako mogu, znate da vas nikad nisam odala. Juj, jel hoćete da donesete onu vašu vagu? Hoću. Onu za merenje, da proverim, da li su mi zakinuli na meri? Sumnjate? Ja? Kako na koga? Ja u principu sumnjam na svakog. I upavali da nisu svi lopavi i... Svi komšinice, boso, svi. Ako vaga pokaže da su lopini, molim, ja im poklanjam poverenje. E sad vi meni malo pomozite. Evo vi imate, jel imate naoče? E tako, tako. E sad pogledajte, molim vas, da vidimo šta kaže pekar. Pa to je mašinska izrada.
Slušajte, mašinska ili ručna vaga će da pokaže. Ajde, gledajte, gledajte. Evo, 810 grama, 10 grama više. Kako 10 grama više? Pa to ide na rastur, komšinice Bosu. Na koji rastur? Pa kad se seča hleb, mrve, mrve. Šta se smeta? Čekaj da vidimo šta kaže ovaj. Isto, to je ili primjerno. Manite vi to, ništa ja dok ne vidim koliko je to. Žao mi se što nemam naoče. Evo, isto. To, ženo, Ne, evo sad i ja vidim. Malo sam se udaljila pa vidim. Nekoliko grama manje. Ma nije, evo je, gledajte pa manje tačno je na crti. Manje odstupa, nemojte da mi pravi odstupa. Pa odstupa za pola dlake. Jel da? Pa za pola dlake ja ću da idem u tržišnu inspekciju da se bunim. Pa ne mislite valjda ozbiljno. Šta ne mislim ozbiljno? Jao, pa znate vi ko sam ja tamo? Ja sam tamo podnela više od 500 prijava. Iz dokonosti. Ne. Bože sačuvaj. Znate zašto? Zbog istinoljubivosti i zbog građanske svesti. E, neću više da vas slušam. Jel da nećete? Pa vi ste znači na strani nepoštenih komšinice Bosom. Ne, ja sam na strani trezvenih. Aj, dobro, neću s vama da se objašnjam. Čekajte, nismo mi još gotovi za danas. Sad dolazi ono najvažnije. Jao, vidi kako je spako. Vidi, dati jednu hartiju, to se sve raspada. Ajde, e, dođite, molim vas. Čekajte, mogu i ja. Da, ja vidim kako stoji sa mesom. Mnogo mi sumnji mesar. Hoću da ga lovim i ulovit će ga zora jednoga dana. E, ima li ovdje kilogram? Kako se vam... Ne zanima me. Ne, molim vas pogledaj. Ne zanima me. Znate šta? Ovo izgleda tačno. A vidite, uopšte nije tačno, komšinica. Ostavite me, ženo, na miru. Ne, hoću da vas uputim, da vam objasnim. Vidite, kilogram mesa je 6000. Kilogram hartije nije 6000. I sad ako on isturi danas za pakovanje 3 do 4 kilograma, a... Uzeće 24.000, a koliko to košta? 4.000. Znači 20.000 dinara njemu u džep, komšinice Boso. Jeste vi završili sa vagom? Završila, komšinice Boso. I sad se samo pitam kako je moguće da meni to nije palo na pamet. Kako se ja nisam setila? Komšinice Boso, znate vi koliko je to za godinu dana? 7 miliona! 7 miliona, komšinice Bos, a za 30 godina, vidi sve ispada, za 200 miliona, jer vi vidite kod je komšinice Boso. E, sad ću ja lepo da napukujem jednu prijavu, pa će da se razlete inspektori i da dosta je meni njihovih mahinacija. E, mene ne zanima. Pa ne zanima vas, možda imate toliko para. Da ne znate šta ćete sa njima, poćete da ih razbacujete. A Zora vama kaže, proveravajte vi ono što kupite, proveravajte, one svestićete se. Jer kad oni hoće da podvale meni što ih kontrolišem, šta će tek vama da rade? Kad vi uopšte niste zainteresovani za to. Ko još će tu bubu sada mi ugura u glavu? Sad ću ja početi da motrim ko će i kad će da me prevari. Nema sad, meni đavo ne da mir. Sad moram. E sad se ja neću smirite dok ne proverim. Pa toliko me isprovocirala ta komšinica Zora. Što to merite, tetko Bosa? Šta merim? Šta, zašto pitaš? Pa vidim, izneli ste vagu i stavili... Ma koji vam? A da, vagu. Da, ju šta mi je? Je li, zamalo da zaboravim da te pitam, je li ustala Vesna? Mislim da jeste. Pa daj onda da se doručkuje. Da sklonim vagu. Ne, nemoj. Ma u ostalom radi kako hoćeš. Pa ako vam nije potrebno, sklonit ću je. Ne treba mi. U stvari, treba mi. A nešto ste mi smeteni, tetka Bosa. U čemu je stvar? Stvar je u Zorinim intrigama i u mojoj povodljivosti. Ja to ustežem se da ti kažem i zato sam ovoliko zbunjena. Došla je pravo ovamo sa pijace da na našoj vagi proverava da li su joj pekar i mesar zakinuli na meri. I jesu li? Pa nisu. Ali to se neka dešava. Ajde sad samo još ti počni da mi potpaljuješ, znaš? A neću. Nećeš, a pričaš isto što i Zora. Pa ne pričam, nego samo kažem da se i to nekad dešava. Pa šta onda? Da otvaramo stalno četvore oči, da proveravamo da smo stalno na oprezu, jel? Ne treba se pretvarati u kontrolora, ali ne treba biti ni budala.
Pa onda ovo vaga nek ostane na stol i nemoj da mi je diraš. Neće. I svaku stvar koju sam kupila juče ću sad da uzmem i da mećem na vagu. Tetka Boso, ne treba pretarivati u sumnjama. Pa šta hoćeš da kažeš? Čas kažeš jedno, čas da kažeš drugo. Šta hoćeš ti? Evo, hoću da sklonim ovu vagu sa stola i da o tome više ne govorim. Pa upravo si, zar ja svoj mir da izgubim za 10 grama hleba i 5 grama mesa? Bertle, neću stići još 15 minuta u školu, pa makar otišla i bez doručka. Jeli, ti još nisi gotov? Ma jesam. Ajde, brže! Pa, otkud tata, tetka Zora, da se vi brinete za mene? Jesu li vas mami i tetka Bosa delegirali? Ne, nešto si meni lično potrebna. Ajde, jesi li se spremila već jedno? Ma jesam, nego treba još i do doručka. Onda moraš da požuriš. Čekaj, drži ti ovo i na posao. A šta treba da zapalim? A, da niste mi propušili, tetka Zora. Jel da vam upali? Ma ne, kako je propušila? Ajde, broj, sedi ovdje lepo, namesti se tako, otvori tu kutiju i ajde, broj. Evo. Šta da broja? Drvca. Jesi li ti čula šta je to? Drvca. Ma jesam, ali ovdje piše 50 drvaca. Pa šta ko piše? Pitanje koliko ih stvarno unutra ima. E, ako ih piše 50, onda i treba da bude 50. Ma slušaj ti, dajte mi kažem. Ja sam jednom izbrala 49, jednom 47, a jednom 33. I pravda nalaže da se uvek prebroji koliko drvaca ima u kutiji. Ajde, to čini. Ajde. Jedan. Vidi kako mrvne. Prebacila sam se u broj. Ajde, iz početka, ako tako nastaviš, ti ćeš da zakasniš u školu. Ajde sad lepo, glasno broj. Jedan. Dva, pazi da ne uzmeš dva zrnica, pazi. Dva, tri. Četiri. Pet. Šestnice. Sedam. Pa jesi ti sišla s uma, šta to radiš? Čuti, pa vidiš da broji. Da broji, Vesnice. Još imaš 10 minuta do početka časa, a nisi ni doručkovala. Otkad je Gora na ekskurziji, uvek se uspavaš. Još 10 minuta i onda da brojim zrnica tetke Zorine šibice. E, znaš šta, hoćemo da prebrojimo da li u kutiji ima onoliko drvaca koliko bi ih moralo biti. Strina, pa zar sad kad dete treba da krene u školu? Pa znaš šta, ako je takva stvar u pitanju, ništa neka prekine. Ja sam ovo već prebrojala. I učinilo mi se da ih ima 50, ali hoću da i ona prebroji. Stani, gde ćeš? Nećeš stići pešice. Evo, daću ti pare za prevoz. Kad si bila toliko nemarna da brojiš drvca pre početka časa. Dobro, molim te, moja je krivica moja, ali moraš da priznaš da i ovo važno. Prebrojavati koliko zrnaca ima u kutiji. Mogu oni da mogu. Jo, Strina, ja se uopšte ne razumem u vaš račun. Kako? Dve kutije šibica košta 120 dinara. 4 zrnca košta 10 dinara po starom ili 10 para po novom. Pa šta? 10 para po 10, pa milion, Maro, milion! Znam, Strina, ali dok vi proveravate da li su vam zakinuli 10 para, ja sam Vesni morala da dam 5 dinara za prevoz. Ispade skuplja dara nego mera. E, pa znaš ti šta? Meni su moje pare važnije od tuđih miliona, Maro. Tuđi milioni mi nisu skupi, a moje pare su mi skupe, Boga mi. Tetka Boso. Evo, stigao sam, tetka Boso. Šta vi to merite, tetka Boso? Šta merim? Ma ne merim. Uzimam razmeru samo za kolač. Za kolače? A, znači danas ćemo na jelovniku imati vanredan melšpajz. Ma, ne mislim uopšte danas da mesim, nego onako uzimam razmeru pa ću da mesim nekom svečanijom i povoljnijom prilikom. Eto, kakvi ste vi. Prvo me obradujete da biste me posle razočarali. Ajde da proverimo da vi mene ne razočarate. Kako su vam meso dali? Odlično, tetka Bos. Jeste ga pomirisali? Bože, tetka Bosa, pa mene bi bilo sramota da tamo u prodavnici pred mesarom njuška meso. A je li sramota vas je da njuškate meso? A nije vas sramota da donesete kući nešto što... Pa da, povuklo je, nije baš u prvoj svežini. Ma šta vi to govorite? Miriše na meso. Ne možda miriše na Đurđevak. Ajde, nemojte da mi se trsite. Mnogo čula sam ja kako vi kupujete po pijaci. A šta ste vi to čuli? E, pa čula sam kako kupujete sa tezge gde piše zabranjeno je dirati i zabranjeno je birati. I onda vam lepo prodavac uvali jedno, dva, tri onako trula i buđava krompira. A otkud vi to znate? Da me slučajno ne uhodite? Pa ne uhodim vas, ali javila mi ptica. Ptica? Yes. Ptičica? Yes. Da se ta ptičica slučajno ne zove komšinica Zora? A šta
kako se zove komšinica Zora? Ne, ništa, samo kažem da je ona jako zloglašena tamo na pijaci. Prodavci kažu da im se kosa na glavi diže kad se ona pojavi. E, ali zato imenovanoj osobi niko ne može da uvali truo i buđav krompir. A ne zbog toga, ne zbog toga, nego zato što komšinica Zora bira na svojevrstan način. Gricka paprike da bi probala da li su ljute, lomi krastavac da bi liznula da proba da slučajno nije gorak, a krompir rukama ovako gnječi da vidi da li je dovoljno čvrst. Ja mislim da bi bolje bilo da ponese od kuće čekić pa da lupa po njima da vidi da li su ko kamen. Ajte, molim vas, vi sad preterujete. Ne preterujem, ja samo neću da kupujem tamo gde ona proba, jer ne volim izgrižene paprike, ne volim polomljeni krastavac i izgnječeni krompir. Dobro, ajde da pretpostavimo da komšinica Zora preteruje u svom biranju i proveravanju, ali vi idete u drugu krajnost. Vi uzimate sve što vam daju. Meni se ništa ne daje, nego ja kupujem. A oči su tu da bih mogao da gledam i da biram robu. Dobro, znam da umete da pazarite, ali nešto vam, boga mi, ovaj krompir baš ispo šanta. Je, stvarno, ja, provalit će nam stomak. E, dobro ste uzeli ovaj puter. Ste pogledali koji je datum? Jesam, 5. vek pre naše ere. Jao, pa što se ljutite? Pa ja vam govorim to iz iskustva kad se čak meni dogodilo da jedan put kupim paklo užeglog putera. Od tada, boga mi, uvek ga prvo probam pa kupim. I rekla sam vam da i vi to radite. Tetka Boso, zar mašinsko pakovanje paklo putera treba sada grebem noktima da bi probao da nije slučajno užeglo papa? To nikad! Nego, znate šta, tetka Boso? Dići ću ja ruke od kupovine. Ma, dedice, čekaj, stanite, dedice, šta je sad? Ja dozvoljavam da me poneko proverava, ali sebi neću nikad dozvoliti da u svim ljudima gledam varalice i lopove. Eto ti, opasno sam ga naljutila bez ikakve potrebe. Pa da, kad se ja povodim za pričama komšinice Zore, našla sam u koga ću da se ugledam. Pa stvarno, čovjek tegli ste pijace stalno i trudi se da prođemo što jeftinije. Pa kako mogu da ga zakoješta ovdje gnjavi? Komšinice Boso! Došao, komšinice Boso! Dobro, znam da je došao. Pa vi to tako nekako hladno primate. Kao da nisam onomad sa vama razgovarala i sve vam ispričala. Ama, hvala vam na vašim pričama, ali ja bi zbilja više voljela da mi ništa ne pričate. Pa vi kao velite, ma šta je to važno, pa mi ćemo da plaćamo i svoje i tuđe račune. Neka se oni lepo kostiraju preko našeg strujamera, jel? Ja sad ništa ne razumem šta pričate. Jeste komšinice Boso? Asanili, a? Ili ste ustali na levu nogu? Ja vam govorim o visokim računima elektrodistribucije. Kakve to veze ima sa tim što se deda vratio s pijace? Ma koji deda? Šta pričate vi? Koji deda? Kakav deda? Pa kakav deda, ja vam govorim o ovom momku? Ovom momku koji čita potrošnju struje sa strujomera. Nemojte posle kad dobijete račun da vas zaboli glava, komšinice Boso. A vi ste danas baš rešili da pođete u totalnu inspekciju, ne, jel? Ne, samo su takve okolnosti. Neću da dozvolim da mi on tamo žvrlja i piše što on hoće. Ama ne piše čovek šta on hoće, nego čita sa strujomera i piše šta tamo piše. Jel da? Ako se neko nakalemio na strujomera, pa se lepo koristi našom strujom, a? Šta onda? Šta je? Pitam vas, odgovorite sad što ćutite. E, neću da vam odgovorim na tako bezočno pitanje. Ko može da nam se prikantači? Neko od komšija? Šta se, jesam ja nešto rekla? Jesam ja rekla komšinice Boso, to je ta i ta? Bože mi sačuve! Jesam ja rekla da ovi gore na drugom spratu, da gore svetlo celu noć, oni imaju studenti uče celu noć, ja nemam studenta. Šta ja imam s tim? Znate šta, komšinice Boso, ima nas ovde raznih. Skupilo se ovde sa koca i konopca. Ili sam ja možda pomenula ove druge, ove što im gori radio celu noć i kad ga i ne gase. Trešti radi udare do daske kao da je struja badava. Eto tako. E, to su sve vaše izmišljotine u koje niti verujem, niti hoću da ih usvojim, pa nama je komšiluk pošten i čist ko suza. Jel da? Komšiluk čist i pošten ko suza, jel da? A moji računi za elektriku astronomski. Pa ne znam kako to, da duše možda komšinice Boso, možda su one cifre na mom strujomeru okreću na neki volšeban način. Jedino što ja znam, ja sirota sedim u mraku, stalno gasim svetlo, dobit ću kokošije slepilo. Ajde, pridružite mi se, komšinice Boso, ajde.
podrite čemu, me. Ženo? Kako u čemu? Pa kako u čemu? Ajde da kontrolišemo ovoga što čita struju, ajde. E, na mene nemojte da računate. Meni je danas dovde i kontrole inspekcije. Pa slušajte, komšinice, mi se ovde nagađamo. On tamo piše li piše? A ma uzalud sa mnom, ženo, gubite vreme. Gde, dada? U mom džepu. Vidi je. Ona se ači, jel? Ači sa nama se o glavi ovde, o životu nam se radi. Dobro, komšinice Boso. Kajat ćete se vi kad vam dođu računi po novoj tarifi. Vidjet ćete. E, samo nemojte kod deda da idete. Njemu je danas dovde i vas i mene u Vrbrade. Mene prosto ženira da gledam u skazaljku vage dok prodavac meri robu. Bukvalno znači da ja gledam zato što ne verujem u njega, u njegovo poštenje. To je uvreda za čovjeka. A šta, vrlo važno, ako i ima poneko koji hoće da zakine, koji hoće da ukrade, pa dobro, radije ću da osiromašim za neki dinar, nego što ću da sumnjam i da vređam sve i svakoga. Dedica, jo, sreća da sam vas našla, dedica. Morate da me podržite sad. Tetka Bosa se jako lipi. A došao na i onaj čitač što čita potrošnju struje sa strujemara. Komšinice Zoro, samo ste mi vi nedostajali. Šta je vama, dedice? Šta je vama? Jel vi nešto fantazirate, a? Jel fantazirate vi? Jel vi razumete o čemu ja vama govorim? Morda mi pričate o nečem veoma mudrom, veoma vrednom. O praktičnom, o struji. Jel vi znate, dedice, šta je to struja? Znate šta je struja, jel? E pa došao onaj, znate? I sad će on onako da grune od oka. Neko manje nama više po simpatiji i nećemo to da dopustimo, dedice. Bešte mi s očiju. Šta kažete vi, dedice? Bešte mi s očiju! Vama pao mrak na oči, jel? A još će više da vam padne mrak na oči. Pašće vam onaj pravi mrak na oči. Kad budete dobili račun, kad vam precvikuju struju zato što niste platili astronomske visoke račune. Gromova! Kao da je neko nagovara da dolazi ovamo i da nam zagorčava život. Sad je naša da dolazi da mi kaže kako nam možda i na računima za struju zakidaju po koji dinar. O zemljo, zemljo, otvori se! Pa zar su se baš svi pretvorili u dinar? Dedice, dođi da vidiš nešto kod tetka Bose, mnogo divno i lepo. Šta je to? Meksikansku svraku koja zna da peva i da govori. Kiki se zove. Kiki? Ajde. Druže, da vidim, druže, molim vas, da vidim, jel te, koliko ste im to zapisali? Koliko ste im čvrcnili? Onoliko koliko su imali. Pa čekajte vi, nije to tako. Da ja vam nešto kažem, njih je troje, znate. Svi troje rade. Svi troje imaju visoke lične dohotke. Što kaže naš narod, zapišite vi njima onako do balčaka, druže. A? Kako vi to zamišljate? Da ja upisujem kao prema prihodima? Kao da sam poreznik? Pa šta? Pa šta, nije socijalno? Nije socijalno, druže, da oni sa visokim primanjima plaćaju isto kao i oni sa niskim primanjima. Ali ne radim ja u socijalnom, drugarice, nego radim u elektrodistribuciji. Pa šta? Čitam i upisujem onoliko koliko je strujometar iskucao. Jel da? A ko meni garantuje da to tamo pravedno kuca, a? Može to malo da se naštelucka? Šta da se naštelucka? Na koji način? Kako na koji način? Načina ima koliko hoćete, druže. No duše, ja ne znam baš koji način upotrebljava moj komšiluk, znate, ali evo ja ću da vam kažem. Evo vam jedan način, to vam je preko rođačkih veza, onda imate preko poznanstava i treći najčešći način, to vam je ja tebi, ti meni, držimo se za rukave. Pa uhvatite i vi mene za rukava, koliko to godi. Pa, druže, ajde da vas nešto moli, vaša tetka Zora. Ajde malo, druže, smanjite malkicko, samo malkicko. Odvadite, druže, odvadite. Neće da vam bude loše sa tetka Zorine strane. Dobro, šta da radim sa onim što vama ne ubeležim? Kako što da radite? Pa pišite to ovima gore na petom spratu. Kome, dedici i tetka Bosa? Pa da! Ja, pa to su vam budale, koliko su dobri budale. Znate šta, oni uopšte ne gledaju. Ne gledaju uopšte šta plaćaju. Verujte, plaćaju žmurečke. Slobodno vi to njima tamo zabeležite. Ajde, družo, se vapite se. Ajde da se i tetka Zora jedan put u životu malo koristi. Ajde, loćete, druže, molim se, ja loćete. Vidi, bogati, kako ova drugaricu me lepo da se šali. Kad vi ozbiljno pomislite. Kako da se šalim? Otkud, druže, da se šalim? Pa plaćanje je u pitanju.
platno mu na glavu bilo. Kome to? Pa šta ja znam kome? Slušajte me, druže, hajde. Evo sad ću da vam kažem. Ako vi meni ne iziđete u susret, druže, znate šta će da se desi? Tetka Zora neće preživjeti sljedeći mjesec. Neće, druže, neće. Velike mi dacije, dacije. Tako, ja sam svoj posao završio, a vama mogu samo da se zahvalim što ste me zasmevali vašim vicevima. Čekajte, druže. Molim vas, druže. Bacite pogled na sirotinju, ajde učinite, druže. Učinite, do groba ću da vam budem zahvalna, molim vas. Evo drugi solitar. Čekajte, druže. Ajde učinite me, ajde se vapite se, molim vas, kad vas, molim, druže. Drugarice, ja razumijem, šalu tu i tamo malo. A vi ste preterali. Jel? Znači ništa. Nećete da mi učinite popust, a? Jel nećete, druže? Ne. E, mnogo što sam u životu videla, ali ovo ja nisam videla. Znači, onda je dobro što sam moju drugaricu jasno zamolila da nam donese svoga Kikija da ga i vi vidite. Sladak je Kiki. E, ovo je vredilo videti pa umreti. Jel te, šta to? Šta ste vi da to vidite, tetka Zora? Jao, mnogo ste propustili da vidite jednu pticu koja peva kao operska pevačica, a govori kao spiker na radiju, ma usta ovaj kljune zatvara. Jao, jel moguće, komšinice, a otkud vam ta ptica? Pa, Vesninoj drugarici Jasni je doneo tata iz Meksika, jel? Iz Meksike, iz Meksika. Jo, daj da vidim, da vidim, molim vas, da vidim. Dockan, komšinice Zoro, dečica se vratila svojim kućama i odnela ptičicu. Pa što ste pustili da ode dok se ja ne vratim, što? Pa ja sam vas tražila stan, ali tamo vas nije bilo. Na, bila sam sa onim tamo što meri onu potrošnju struje. E, pa onda, ko vam je kriv, komšinice? To je bilo nešto što može da se vidi vrlo, vrlo retko. Jo, mnogo mi je žao, prevarila sam se, šta mogu. E, tako je to, komšinice Zoro. Vi stalno kontrolišete da vas neko ne prevari i na kraju ipak se prevari. Šta se smete? Šta se smete? Meni se plača, a vi se smete. Pa jeste za smejanje, komšinice, dok vi u ljudima tražite i vidite prevarante, dotle pored vas prođe mnogo lepih stvari, ali ih vi ne vidite. Ja ne znam. Ne znam stvarno kako ovo ispade tako šaša. Da ja budem prevareni kontrolor. Ha, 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 ha,